Heavy metal je muzički pravac koji je 80. godina prošlog veka bio svetski fenomen i okupljao najveće mase na koncertima i festivalima. To je doba kada su se neki od najvećih metal bendova formirali i kasnije osvojili svet. Ali, gdje je ceo taj fenomen počeo i kako je danas stanje heavy metal scene u Srbiji? Srpska metal scena uopšte nije loša, ima dosta bendova koji mnogi ljudi ne znaju, a kvalitetni su 90% ovih, kao kažem, komercijale. Ima kvaliteta, ali malo manje tribute bendova, malo više autobiografske stvari i treba da se podržavaju. Mislim da bi trebalo više da stavi fokus na stvaranje, mislim, svog autorskog materijala koji neće toliko da liči na njihove utice. Osim u nekim zemljama, kao što su Skandinavija i Nemačka, metal od sredine 90-ih nije više bio u fokusu medija i odgurnut je na marginu, jer je došlo do prirodnog pada popularnosti i nasledili su ga neki novi muzički pravci za to vreme. U Srbiji je scena još uvek mala. O tome svedoči podatak da je na koncert jednog od najvećih metal bendova došlo samo 3.500 ljudi, mahom iz inostranstva. Da se ne lažemo, heavy metal nije nekomercijalna muzika, heavy metal je vrlo komercijalna muzika. Samo što meni to raduje što danas nije više, ne može da bude, znači danas u Srbiji ne može da bude i to mi je drago. Čak ni oni koji pokušavaju ne mogu da budu toliko komercijalni ili ono, a realno dolaze do linije gde su između ono ljigavog popa i heavy metala, a realno, znaš, ono, neće s njim ništa postići jer ili se ono poslužiš stvarnim iskustvima i stvarnim životom, ljudi ti veruju ili zamre bend i to je to, mislim. Ako doživljaš bend kao način da zaradiš, nećeš raditi kod nas više ništa. Ono. Uvek imaš bendova koji radi, znači to je definitivno. E sad, s tim s druge strane, što je razlika, što je opet, to kažem, 90-ih, dok su, na primjer, dok je Hard Metal magazin na NS Plusu bio aktivan kao emisija, tu je opet bilo prilike da se ti bendovi prikažu, da se vidi šta radi. S druge strane, danas opet je lakše da pohvatamo gomilu informacija putem interneta, ali opet je to nekako bilo, da kažem, življe u skladu sa muzikom kakva jeste. Pored ogromnog utjecaja bendova iz inostranstva, postavlja se pitanje aktivnosti i kvalitete srpskih autorskih bendova i da li oni moraju da se trude više od kolega iz inostranstva da bi privukli publiku i koliko su im zapravo sami uslovi obezbeđeni da napreduju i da se probiju u Srbiji. Naši svi albumi ukupno koštaju sve zajedno, znači tri albuma i ne znam šta koštaju manje od, ne znam, 600-700 evra, sve zajedno, znači u 10 godina benda i demo koji su ranije platili, znači sve zajedno ispod 1000 evra u stvari, sve zajedno. Znači, a do sad smo potrošili ne znam koliko para, pored toga na plaćanje studija koji nemamo, na plaćanje iznajmljivanja, ne znam, opreme koje nemamo, naravno to pozajmljamo i od bendova koji su sa naše scene, koji nam ljudi pomažu. Koliko si upoznat sa heavy metal scenom u Srbiji? Je li uopšte heavy metal? Nisi. A šta slušaš? Rap. Pa pre sad je aktualna ceca, se snima? Znaš šta volim? A volela sam jednom ja. Slabo, jako slabo. Slušao sam pre, ali... Pa slabo. Nekako ne razumemo se baš od tu vrstu muzike. Što se tiče budućnosti pravca u smislu fanova i kreativnosti, jasno je da zlatna doba metala davno prošlo, ali sama scena koliko god bila mala je tvrdokorna i trajaće još dogledno vreme. Ali i ona mora da se osvežava i da neki novi klinci počnu da slušaju i sviraju muziku koja je proizvela neke od najvećih virtuoza. I kod nas i u svetu scena ne može više nikada bude kao što možda nekad bila, jer ljudi ne razumeju da scena se ne svodi samo to da ti slušaš 20 godina dok te ne smori nešto, dok ti nešto ne dosadi, već jednostavno da svoj način života i razmišljanja postaviš na toj sceni i razmeniš ga s ljudima da bi ti stvorio neku, ne samo subkulturu kao opoziciju nekoj popularnoj kulturi kod nas, škrbavoj, nego da svoj način viđenja ili grupni ili drugarski način viđenja ili kako već, ono, moralni kodeks i gledanje na neke vrednosti drugačije postaviš i napraviš toga kao društvo ispod društva. Jedna stvar koja možda odvaja celu metal kulturu od ostalih je zajedništvo bez obzira koji se pravac preferira i vernost bendovima koji se slušaju dugi niz godina. A sam doživljaj gledanja omiljenih bendova i posjećivanje koncerata su iskustva koja se pamte ceo život. Metal se suočava sa onim što bi radije ignorisali. Slavi ono što često poričamo. Uživaj u onome čega se najviše plašimo. Zato će uvijek biti kultura od sada.